Znate onu jednu osobu koja koristi tastaturu samo sa dva kažiprsta? E pa ne dozvolite da i vi budete taj vic u kancelariji, već naučite da kucate kao pravi profesionalac na kursu slepog desetoprstnog kucanja. Ne samo da će vam svi zavideti na toj veštini, već ćete i dosta brže obavljati poslove koji zahtevaju procesiranje velike količine teksta, te postati uspešniji poslovni sekretari, profesori, novinari, prevodioci, referenti. E tada će vam svi zavideti na rezultatima. Ljudi koji koriste slepo kucanje sa svih 10 prstiju u proseku kucaju brže za 60%. Pridružite mi se na kursu slepog desetoprstnog kucanja na Academy 387.